Muzički ansambl Etnoforija na čelu sa Bogdanom Rankovićem već je poznat šiitskoj publici. Ovog puta bili su gosti muzičko-edukativnog festivala Eufonija. Koncert je priređen u sali muzeja Ilijanum, a publika je uživala uz stare ređe izvođene pesme i kola delimično ili u potpunosti obrađene u modernom aranžmanu. Moja neka glavna fascinacija je repertoar iz građanske Srbije. Sad večeras je bilo i kompozicije koje su mnogo modernije, modernijeg zvuka, ali u suštini dalje pokušavam pre svega srpsko kolo da ispromovišem, a uz kolo normalno da ne bi bili ovako monotoni što se forme tiče, poneka pesma ili poneka čak i igra, poput recimo ovog premijerno izvođenog ovde sada Radojkino kola, koje onako malo smo je promenili da se možda i ne prepoznaje toliko, traktorsko kolo od gospođe Radojke Živković. Članovi ansambla Etnoforija nedavno su sa ovim repertoarom gostovali u Meksiku. Prema rečima rukovodioca ansambla Bogdana Rankovića, nastupa će biti i do kraja godine, a planovi već postoje i za narednu 2022. Inače, program festivala Eufonija se privodi kraju. Poslednji u nizu biće koncert u sklopu kojeg će se predstaviti mlade Nade Šida. Najavljen je za 16. oktobar od 19 časova u sali Muzeja naivne umetnosti Ilijanum.